restorana Marko, niste znali. Dobar dan. Dobar dan. Javimo se ponovo iz restorana Mali vikend na Banjici. Poštovanje. Ja pozdravim sve učesnike parova. Specijalan pozdrav za Bumbara iz Aleksandrovca. Hvala Mato, hvala brate. I za brata Gaspoza. Hvala brate, pozdrav. Jel to Karadžorđevo za mene? Pola porcije punjene rolovane vešalice. Nas dvojica, valjda ćemo se izboriti. Pa pošaljite nama. A pošaljite nama za ukućane. Za ručak. Pa mi šaljamo to svakako, nego bolje kad vi to završite u vašoj emisiji, da svi zajedno dođete kod nas i da probate naše specijalitete. Evo, Gasto se zamolio ako može preko veze za njega jedna Karadžorđeva. Lepo izgleda, brate, od čima jedemo? Pa možda ćemo biti mnogo. Ne, neće. Kapacitet je on, može on da pojede. Ali za Macu neće biti mnogo, sigurno. Molim vas, bez takvih upadica i takvih šala, hvala. Ponašajte se. Mnogo je kad biju. Ovo ne ponašaš, možda bi bio šef dok tu, ali nažalost imaš jezičinu. Pozdravljam vas i očekujem vas kad završite, svi zajedno dođete kod nas. Evo, u Bulevaru Oslobođenja 385 na Banjici. Slobodno to varu. Nenade. Molim. Se pozdrav i nisi raspoložen danas. Ima se ja pozdravalo pre, bio je šan konobar, nego dečko nije završio, ne znam, teo još nešto da predstavim. Možda želi još nešto, daj se još nešto. Pa dobro, imat ćemo još uključenje. Možda ćemo da zamolimo da ne provociraju naše ukućene. Pa da, dok su provocirali Gasto za Zoricu i ostale, mogle je sad kad smrdljivu macu pominje neko. Molimo da ne provociraju nikog od ukućena, Nenade, nisi čuo dobro. Neće se mešam, vaše odluke ne interesuje me. Izvolite. I si dobro? Delimično, okej sam. Dobro. Dalje? Neka poruka tvojim brzengijama. Da me sramote što ste treće nedelje nominovani i bolje da su meni uzeli 1000 evra, nego opet ljudi se troši. Cela poruka. Dobro. Miloš je takođe nominovan, šta kažeš za to? Žao mi je, izgleda da će on da pali kući. A i bolje je da vidi, video je... ovde, da uopšte nije kao na TV-u, da niko niko ne poštoje, čovjek je ovde bio i izvređen i ostalo, jako mi je krivo da zaplače on zbog nekoga, eto. Miloše, također vi ste nominovani.